Mina Vrbaške otkrila je da je njen bivši dečko mensor Ajderpašić bio nasilan prema njoj, a moguće je da je bila i trudna. Mina Vrbaške otkrila je jezive detalje svađe koju je imala sa bivšim dečkom mensorom Ajderpašićem dok su bili u vezi, pa je ispričala da se s jednom prilikom potukli toliko da je nekoliko puta šutnuo u stomak i udario pesnicama u glavu. Mina je pred zatvorima ispričala da je u to vreme sumnjala da je u drugom stanju i da je izgubila bebu posle kobne večeri. Najviše sam se uvredio kada mi je stigao jedan snimak sa žurke na kojoj je bila Mina. Družila se s nekim dečkom. Ja sam našao broj telefona jednog momka koga sam posle nazvao. On je meni napravio nekoliko snimaka sa splava i to su mi bili dokazi za to što Mina radi. Kada smo se posle posvađali oko svega toga, ja sam je gurnuo nogama u stomak. Priznajem da sam preterao. Pala mi je klapna i nisam mogao da dođem sebi. To je bilo najmanje što sam mogao da uradim u tom naletu besa. Počeo je priču mensur, a Vrbaške je onda šokirala za drugare pričom o trudnoći. Sve je to okej, jesmo se svađali zbog nekih mojih postupaka, ali zašto ne otkriješ javno zašto sam ja otišla iz Crne Gore? Posvađali smo se, slomila sam ti telefon, a ti si mene udario. Zbog svega ti je dolazio i inspektor na vrata. Ljubomorisao si mi, svađe su nam bile krvave, nisi me tukao, ali me jesi udarao i šutirao u stomak. U tim trenucima sam se najgore osjećala jer sam posumnjala da sam bila u drugom stanju. Imala sam mučnine pre te svađe, nešto se dešavalo sa organizmom, pa je moguće da sam bila trudna. Možda sam izgubila bebu, a da to ne znam. Nisam se proveravala i nisam radila nikakve testove. Apsolutno, ti ništa nisam pominjala. Mensur je na celu priču ostao nem, a rasprava se smirila. Ajderpašić je kasnije devojci Milici Veselinović počeo da prepričava detalje kobne večeri, pa je počeo da se preispituje oko toga da li je Mina zaista bila trudna. Mina mene predstavlja kao nasilnika, a ona nimalo nije cvećka. Ne znam otkud sad odjednom ta priča o trudnoći. Ispada da je sada bila trudna i da sam ja kriva koja je izgubila bebu. To je nemoguće. Priča o tome, a u vreme kada je imala mučnine, provodila se, izlazila, pa su mi drugari slali s kim su je viđali i posle po gradu. Nešto se tu ne slaže. Zato neću ni da se potresam oko ovoga, a nemoj ni ti, pričao je Ajderpašić.